Dani su bez broja imena i boja, tako kaže stih jedne popularne pesme, a vremenske prilike u potpunosti su nam poremetile osjećaj za godišnje doba, ali i oblačenje. Prvi je jun, bliži se leto, ali ga nema ni na vidiku. Kada možemo da očekujemo sunčane dane i u skladu sa njim da planiramo boravak napolju? To pitamo profesora geografije i meteorologa amatera Marka Čubrila, koji nam se javlja iz Novog Sada, a za kog smo čuli da daje pouzdane informacije. Marko, dobro jutro. Hvala vam što govorite za Probudi se. Dobro jutro, Silvana Nova S televizije. I kao što sam napomenuo u prilogu ranije, mi polako ulazimo u neki topli period. Čekat ćemo još na prave letnje temperature neko vreme, ali još danas pljuskovi česti, pogotovo južno od Save i Dunava, taj deo naše države će imati i više oblaka. Tu će biti hladnije zbog toga. A onda kako se vikend bude bliže, sve više sunca, sve manje oblaka. I za vikend temperatura dolazi do oko 28 stepeni 29, što su već neke prosečne vrednosti za ovaj deo godine. Sam jun mesec i dalje će biti promenjivan i ne u toj meri kao što je bio maj i ne tako hladan, naravno. Tu negde do 10. će biti sasvim prijatno, temperature, kažemo, oko 28 stepeni, možda i do 30 ponegde na jugu naše države. Dakle, oko 10. juna, ukoliko sam vas dobro razumela, oko 10. juna možemo da očekujemo da nam stiže leto onako kako mi očekujemo sa tim visokim temperaturama i sa stabilizacijom vremena. To neko baš tako stabilnije vreme o kojem vi pričate, pretpostavljam duži period sunčanog i toplog vremena, ne pre druge polovine juna. Jer će imati još malo nestabilnog vremena u junu, ali posle 15. juna već ipak ulazimo u neki pravi, aj kažemo, rani letni period. Da, s obzirom na to da smo evo na kraju maja, odnosno da smo završili smo sa majem koji je bio izuzetno nestabilan i često smo mogli da čujemo kakvo je ovo vreme, maj nije kao što je nekada bio, s obzirom na to da pratite iz godine u godinu vremenske prilike, pa zaista ovaj maj 2021. je bio po nečemu specifičan u odnosu na prethodne ili se to samo nama čini? On je bio specifičan po tome što je hladniji bio od proseka. Što se tiče kiše, to je vrlo subjektivna stvar. Negde je bilo više, negde manje. Maj je vrlo kišovit mesec u nekom stogodišnjem proseku i to ne treba da nas iznenadi oslovi. Što stvari govore su majske kiše jako bitne i vredne za poljoprivredu, ali ovaj maj je bio hladniji od proseka i to je ono što se u kombinaciji sa kišom nama učinilo ovako hladnim, pogotovo posle niza ranih majeva koji su bili vrlo topli i vrlo sunčani i zato topli od proseka u principu. Da, imali smo te temperaturne oscilacije koje su bile velike kao i amplitude između temperatura na dnevnom nivou. Šta je to što možemo očekivati u naredna tri meseca? Hoćemo li imati promenljivo vreme do septembra? Na početku leta svi se pitamo kako će biti i koju nedelju treba izabrati da odemo na odmor? Pazite, letni period će svakako biti stabilniji i topliji nego što je bio maj, to uopšte nije upitno, ali neke velike više nedeljne vrućine se za sada na tom prognozičkom materijalu ne naziru. Neće biti više tih velikih temperaturnih oscilacija s tim što će tih hladniji prodori ipak biti slabiji. Tako da kada padne temperatura neće padati na ove vrednosti koje su stvarno niske, nego recimo neki 20 stepeni u podne, što ipak nije ovako ekstremno nisko. A to što se tiče tih preciznih prognoza, ako bih morao da se izjašnjavam, a svi očekuju naravno, ja bih birao kao najtopliji period leta drugu polovinu jula. To je za sad ono što prognostički materijal može da prikaže. Da, hvala vam mnogo što ste govorili za Probudi se i podelili sa nama. Ovo je u stvari informacija koja je 1. juna, mislim da interesuje najveći broj naših građana. I vas, vaši sugrađani, pitaju za iste informacije. Naravno, neprekidno. Sugrađani, đaci kojima predajem, to je uobičajeno, poznanici, svi. Te prognoze, pogotovo dugoročne, su vam preko orijentacione prognoze. Ja ne mogu nikako reći koji će dan u avgustu biti topli, koja će nedelja u avgustu biti najtoplija. Ali, naravno, kad god mogu, gde god mogu, izađem u susret. A možemo li da pretpostavimo, odnosno možemo li da znamo sad u ovom trenutku kakve će vremenske prilike biti u Primorju, u ovim okolnim zemljama gde obično idemo na more, Crna Gora, Hrvatska, Grčka? Svakako vidite, povoljnije nego što se nama čini u ovom momentu, obzirom da smo ušli u jun uz ovaj hladni period, ti prodori hladnog vazduha na Primorju, kako u Grčkom, tako u Hrvatskom i Crnogorskom, se osete u principu relativno slabo tokom leta. Ne mogu reći da ih neće biti.
I naravno da recimo Severna Hrvatska izloženija tim hladnim prodorima, obzirom da je bliža zapadu Evrope i Alpima, a za Grčku realno gledano malo će ti imati problema sa nekim obilnim kišama, barem ne u julu i augustu. Sad, ko bi išao u postsezoni u septembru, tu uvijek postoji rizik, naravno, ali sredina leta za Grčku bi trebala biti, ja kažem, vrlo sigurna što se tiče letovanja. Hvala vam mnogo još jednom što ste govorili za Probudi se i podelili sa nama ove informacije.